oni parlament, znači Narodne skupštine, potpuno izgubio je svakakav legitimitet. Mislim, on ga nije ni imao, jer taj parlament je nastao na osnovu, da kažem, izbora koji su pokradeni i to tvrde evropske institucije. Ne tvrdimo to samo mi iz opozicije ovde. Znači, Aleksandar Vučić je ukrao, odnosno Srpska napredna stranka procenjuje se od 500 do 800 hiljada glasova. Znači, taj parlament je izgubio legitimitet. Ali čekajte, ako sad to kažete, odmah ću vas vratiti na to, pa kad ste to znali, što ste u parlamentu uopšte sedeli? A vaše kolege su tada pričale, pa ne, nije on pokrao toliko na nivou Republike, zato smo mi u parlamentu, nego je pokrao na nivou Beograda, zato smo se bunimo. Opozicija je prisutna u Narodnoj skupštini. Nikada ne bih pristala da učestvujem na lažnim i unapred pokradenim izborima i postanem narodna poslanica. U predsjedništvu Demokratske stranke nije bio ranije u vlasti. Ja nikada nisam bila ranije u vlasti i ti vi jako to dobro znate. Ja lično, znači, sadašnje aktualno rukovodstvo Demokratske stranke nikada nije bilo u vlasti.